9 godina nakon katastrofalne poplave, Obrenovčani ne vole kišu u maju. Posle obilnih majskih kiša, Obrenovac je te 2014. za trenutak postao potopljeni grad. Grad za koji je čuo čitav svet. Ulice grada pretvorile su se u reke i jezera, a na hiljade Obrenovčana ostalo je bez krova nad glavom. Ni posle 9 godina ne volim kišu u maju u Obrenovcu. Podsjeća nas na poplavu, da. Kiša vas podsjeća na poplavu. Jeste, jeste. Danima je lila i posle 16. bila poplava. Kako prođemo, da, setim se. Posjeti me to da poplavu. Pa kažu, 9 godina treba da prođe da se ne sećamo više, ali izgleda da sećanje još uvijek traje. Kako je ono bilo? Ono je bilo strašno. Kako sad oživljavate sve to? Posle 9 godina? Pa nekako se zaboravilo, ali kad se setim, bilo je strašno. Žalosno je bilo. Majke mi, stvarno je žalosno bilo. Zaboravila se. Uspeli ste? Uspela. Hvala. Kako ste uspeli da zaboravite? To sve smo obnovili, tako da je sve okej sada. Ponekad setimo se nekih stvari koje su otišle. Pa zaboravilo se, nažalost zaboravilo se, vreme je prošlo. Mnogo vremena je prošlo, budi neke uspomene ponekad, porazgovara se, tema se pokrene, ali zaboravilo se na bolje, sve je sad bolje. Krenuo život dalje. Ponovilo se, šta da kažem. Izašli smo jači i bolje nego 2014. tako da samo da ostane na tome i to je to. Jel mogu te slike posle 9 godina nekako da izglede? Teško. U borbi sa vodenom stihijom 17 Obrenovčana izgubilo je život. Uništeno je 11.500 dobara, uključujući 3.500 automobila i 7.000 kuća, od kojih je 200 potpuno srušeno, kao i 1.000 hektara potopljenih oranica. Samo iz grada evakuisano je 25.000 ljudi, a život se nije potpuno vratio u normalu ni nakon skoro 2 meseca. 16. maj 2014. jedan je od najtužnijih datuma u istoriji Obrenovca i zauvek će nas podsjećati na izgubljenu bitku sa prirodom i na dane kada ljudski život nije imao cenu.